Moramo da se saberemo, to još nije kraj. Vidi, ovo je stari televizor i neka kaseta. Hajde da je uključimo. Nadam se da je tamo neki savjet. To ne liči na savjet. To je viršla koja pleše. Ništa ne razumem. Ni ja. Neke gluposti. Ali to je jako zabavno. Hoću da plešem zajedno sa viršlom. Zak, jesi li normalan? Prestani. Zapravo moramo da izađemo odavde. Vidim nešto. Ovdje su vrata koja izgleda vrlo čudno. Hajde da pogledamo bliže. Možda će nešto postati jasno. Nisu ni zatvorena. Vidiš šta je tamo? To je Popi lutka. Vidjeli smo je na slici na samom početku. Ćao. Ćao. Dolazim kod vas. Zak, to mi se uopšte ne sviđa. Hajde da zatvorimo vrata. Da vidim kako je. Nadam se da nije opasna. U redu, pravit ćemo